preko šestere pruga. Evo ovde je istovar kamena. Evo ovde je svečanost neka, otvaranje nekog pogona i tako. Ima Tito kad je obilazio ovaj Skrobaru. Evo ovde je neka svečanost sa borcima. Kako su oni ovaj, nemojte mi slikati, molim vas. Slikamo ovo. Evo ovde je, kad su prebacili neki plan, evo ovde je. Kolika su radili. On počinje na sledeći način. Odabere se metod prodaje te firme, koja je naravno pre toga pripremljena da dođe na to mesto gde je. Obično u prvom naletu, posle te prve privatizacije, koja se završi uglavnom kupovini na aukcijskoj prodaji, za male pare ili gotovo bez para, sa kreditnim zaduženjem od recimo 5 godina, koji se naravno prolongira i odlaže sa reprogramima, bez ikakvih kontrola ili kontrole nisu adekvatne, firma se dovede i iz stečaja se likvidira, radnici i mali akcionari ostaju bez svog vlasništva, oni koji su ih otrali u stečaj, oni se namiruju 100% iznosu, znači preuzmu kompletnu firmu, bez ikakve obaveza prema radnici. A na primjeru Šinovoza, šta ste rekli? Primjer Šinovoza je bio karakterističan za to vreme, zato što je jedno od ministarstva, je to i javno rekao, nakon ukazivanja, naravno i posle jedne nesreće koja se do smrti jednog radnika, u štrajku u domu sindikata, a pre toga sa niz izvršenih samoubistava i ostavljenih pisama oproštajnih kojima se jasno definiše šta je. Recimo, otac poručuje sinu i ženi i ćerci da nije mogao sutradan da ima obezbedi. Pa, od pašta hleba, da ne kažem, od bilo čega drugog. Ta firma je upravo na taj način i kupljena i čak i jedan od ministara posle tog događanja javno rekao da je ta firma namerno otrana u stečaj, tada je to bilo njegova tvrdnja, naša sumnja, da su posledice katastrofalne i da se zna šta je šta.